ovde 24.6. smo se skupili da promovišemo moju knjigu Bypass. Inače je roman ljubavnog karaktera, ali je napisan nešto drugačije koncepcije nego klasični ljubavni romani. U suštini je to ispovest jedne mlade devojke koja se suočava sa raznim stvarima. Nadam se da ću ovim romanom da podstaknem mnogo mlade ljude da nastave da pišu i da veruju u pisanu reč jer ona stvarno vredi i to je jedino vredno što ostaje za nama. Hoćete li vi dalje pisati? Da, inače spremam drugi roman, ali nešto drugačije koncepcije, nije ljubavni roman. U pitanju je vezano politika, prozivam neke stvari koje Srbija već davno znala i čuti, niko nema hrabrosti da kaže. Ja sam se usudila da to iznesem pa ćemo da vidimo kako će taj roman proći.